Evo ko radi, evo ko radi. Kaže, ona ga čuva. Kaže, da, vidi djeto. Gdje djeto, da. Pada. Šta je to, buto? Hoće što mori da ode. Evo, evo ga, krenuo je on. On? On, radi. On je krenuo. Pazi, ovo je... Dobro, ajde, vrati se. Istisni kamerman. Vidi, snimi me da ja čuvam dijete. Cijeli vikend. Stalno. Stalno čuvam dijete. Stalno. Stalno. Dijete ni ne zna da mamu ima. Joj. Bravo, bravo. To je najbolje. Ne, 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 ne. Čekaj onda. Nema ko. Ma rođene ste za televiziju. Pazi, ali ja snijem cijelo vrijeme kad najbolje kužiš. Marko, izađi mi iz kadra, ne vidim se ja. Pa ne igramo na gol. Ako bude dobro, ako bude opet. Ja na njemu brašno na pol kile još. Da. A zašto to tako? Da bude teži, važno. Da, da. Vidi sad, i djecu, pored što djecu čuvam još i radi. Možete snimiti. Snimio je sad. Treba zaraditi ručak. Snimio je tamo kako ja dijete čuvam cijeli dan. E, juče čuvao cijeli dan. Dokaz, dokaz. Snimi, molim te, ove njene riječi. To će, mama je umrla. To će sad trajati, to će godinama trajati da je Robi čuvao djecu 24 sata, nije baš to. Cijeli vikend. Cijeli dan. Vaki, ko te čuo juče cijeli dan? Jel se vozio vidio na automobilu? Kim si bilo? Franko. Malo. Kako sam? 9, 1, 2, 5, 4, 9, 1, 3, 7. 4 ili 6, koliko si rekao? Kaži. Jedan je rekao 4, drugi je rekao 6. Pa. Nema 6 uglavnom. Nema. Jebo ti, Robi mi ne stane u kadar uopće, kako to krenem. Drugi, ovo su domaći. Je. Mislim, po visinu, dobre. No? Jesi dobar? Evo, oh, super su. Jaaa! Dobar dan. Ne smije ona dugo stavljati po solje. Čekaj, ne smije dugo stavljati po solje. Kaj, bože, bože. Uzmi velik. Evo, pa ćemo. Jaaa! Sad je kasna, ne, već 5 minuta otvorati.
gotovo. Kaži smo sad još. Mislim, s njom isto. Ovo je što? Dobro. Sve poslije 11. Bitno je da sam uhvatio ovo, dalje ne znam broja. Sto. 21, 22, 23, 24, 25. Dobro, ajde! Ajde, klinci, za stol! Majo, ti si provuci, neko ne znam šta ja znam. Nemoj mi samo u kadar ulaziti. Nemoj mi u kadar ulaziti. Ajde ti se tam prebaci. Mogu ja puhat? Tri torte! Lepo, svidilo baš čeo. Mogu ja puhat? Čeka, prosti. Sad ste me da ne velim kaj. Daj gore na stol. Na stol, na stol, na stol, Katarina. Katarina. Jel ima torta? Ajde, odite se slikati. Dođu mi. Ja, mi. Polišite, polišite. Nikada ošla. Ajde, Franko, tu vidno tam, ajde. Mi torte daj. O, kakve torte. Evo, mada ću se maknuti. Evo, daj... Dominik, makni stol. Neko, radi nešto jebno. Ono su sjedi sad tu. Pa dobro, vatru mi treba ovom otkuda. Sam je prevelika gužva, onda mi tam zaklone njih skroz. Ajme, čekaj to! Imaš moje tamo. Ja, ove. Čuješ? Da dođe do jednog. Čekaj.
Ajmo, tri, četiri, sad! Ne buš mu ga, mislim, tako zapaviti. Dječice! Dobro, vi to stavite. Velimir, ajde, ko nas slika. Super! Maja, i ti su djevona! Evo, gledaj, ja znam što kad ne treba. Dobro, kaj pusti? Pa ne, dobro, pusti kaj da. Samo za te jedne. Ti joj zvati, Marko. Gotovo, kuhali smo. Tu ste. Čekaj, Vito. Evo. Franko, dve godine, Franko! Čemo med do kova papati? Ko će papati med do kova? Ajmo kava, Šta radiš te? I ovo se tata. Ja ću njemu uzeti jedno. Ima još jedan. Da se odjašna. Ajmo kave. Ajmo zjedno tu. Dobro je. Ne znam, nećeš kakvice, a imam.
Ali bez šećera. Bez šećera, evo. Ne, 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 ja ću bez. Samo mlijeka malo, ništa drugo. Ali ovo su ti isto jako fino, pudik ti je tu. I jedno i drugo čokolada i vanilja. Bože, to je tvoja, jedi. To je tvoje, sve jedi. Sve jedi. Na, sve. Sviđa mi je tola. Koju ćeš ti zlati? Evo, Bilo im je rečeno, kupite nekretninu, nikad nećete izgubiti. Zadnji vjetar, vada ne dobra. Znači ovo što su digli kredite mi je bila čista zarada. To je bilo više kredite. Da su uvijek te nekretnine mogli... Zadnji vjetar, ne dobra. Ovo doba je vješnikom. Katarina, robi bi četvorku. Da, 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 onda ta, ovako, u kanjuru meni sebe ništa. Ne, ne, ja sam čovjek iza scena. Da. Ja naručim, ja što gledam i samo trpavu zelenu. Peće košete. Kaj je zeleno, ne, to nije baš neka ono. Molim. Kaj ovo zeleno se isto je. Da, to pa da. Ja molim. To ti je trava. Zeleno, kaže baš nije, to namolim. Kaj su to, ali? Ti je trava. Pravo. Bitno da je zeleno. Je zeleno. Opet je zeleno. Dajte mojoj uni, molim vas. To ti je hostija. Ne, nije to. To ti je hostija. Sjeći se kuca. Kuca una mi nije dobro. Evo, evo, evo. Gle, ona prvo njezno... A ja još nisam sam dobro. Dole pa Kako
Rito, pa ljudi će to jesti. Pa nema vezi. Rito, hoćeš ovo, jel? Ovo. Ovo je drugi put. Ne! Hoće sad ovo? Ko još? Ne, Franko, dobro. Hoće još neko ovo? Ti. Zjebava će ovo. Jedi! Pa kome je rođena? Branko! Branko, ruči se! Ajde, kakav si ti? Gledaj kako. E, nemoj tako sobi. Čekaj, ruke ti moraju britati. Ana, mogu li dobiti malo te, pa ću onda malo... A šta radiš? Ajde mi objasni. Pada. Stavi na tanjur, na stol. Da, ja ne mogu vjerovat mi Lenu. Pa Franko ti je rekao. Pa sad je neću ništa više rezat. Pa šta se ne napisao? Zato bi čekao. Mama! Hoće još neće? Pa ne znam koje hoće. Zašto nosite tenzije? Snješka može. Ali kraj uopće nema sa sirom. Tanju. Ona je sa sirom. Ona će sa sirom. Kamu? Ovo je ova. Pa rekla ti je Franko. Kako ti je ovo? Ne, ja sam je ovo sa sirom. Koja? Može malo samo. Ovo je čokoladna tiša. Hoćeš ti torte? Ne, ajde jedi ti tu. Ne, da je kuo. A ti bi kuo, majke. Pa što mi grozno? Baš ste braća. Braća ste, boja. Baš ste braća, zmazani, oko zubi, jedan i drugi. Šestri. Šestri. Hoćeš ove? Koja gužva oko torte, da, da, da. Josip, koji ćeš ti? Oba dve. Bližem kremu. Obe, evo. Bela, ne se sramu, uzmi. Neka, neka. Preskočit ću ovaj puta, ali dobro. To mi jebote tebe uvijek imam, ali bez glave. Maja, ja ću čokolade. Van kadra si. Maro, još gore. Ali neću mazati. Ne, ne mi se mazati. Nemoj se magati! Petra, ajde vidi da li imaju ručnike, papirnate, tu na stol. Čekaj. Posipom sad prošlata na smjene. Kipojo, hoće još? Ja ću... Ovo je... Kad si ispao? Može. On se voli slikati. On se tam samo slika. Legala. Okrenuo sam u display pa se vidi, kužiš. Ona je ti dobra torta. Ako nećeš, hoćeš ove. Šta je ovo? Baka? Dobro, nema. Baka? Vela? To je Vela. Kak si krasan, jel da? Da. A ko ti ideš sad? Ali ne breš mi biti tak blizu. Ko je to? Ko je to? Anija. Isto ti? Da! Da! Dosta, Milena. Dobro, ove sada. Evo me sada. Ove i ove malčice. Evo i špice bez smeta. Ko je to? Ja. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Ja, ja. Ja. Ja sam. Ja. Heksi su to. Tata, ko je to? Dobro da nisam tu radila. Tata. Ko je to? Ko je to? Ja. Ko je to? To. To? Da. Teta Silvana. Ovo je kipa sad zajko, ima drva tamo sa cijepa. Pa ništa, ide on zajko. Ne, da, pojel. A gdje je brat? Sad treba drva iz cijepa. Gdje je brat? Deda? Gdje? Nema ga. Gdje je brat pobjegao? Brat je tamo. Tamo je brat. Pa trebali smo dati.
Ursula. Koga slikaš? Mimo. Mimo, evo Mime, evo Mime. Evo Mime. Mima. Mima. Evo i baka, jedna i druga baka, evo. I bake su. Baka? Vidiš? Baka, da, baka mora treće. Baka. Franko. Ko te zove? Veliki lepac je. Gle tato šta radi, gle tato. Vidi. Jesam, to ti je ona od sira. Ajde. Sad je rekao da je stara dosadna. Ja ću reći da je bila služba. Daj, vidi. Prvo, ali utrava, utrava. Bila sad u polenju? Prednja lijeva, desna. Ona kad je bila dola. Aje! Dosadno mi je. Šta dosadno ti, još malo divljaj tu da pa... Ajde, ponovi to. Daj, ponovi to. Ako se usudiš, pit ćeš ono što ja kažem da ćeš piti. Mala, lagano. Evo vidiš, vidiš šta dijete tu radiš. Ništa. Pa, pite se. Pit, pit, pit. Digi se, ništa strašno. Ajde, pit će dalje. Moraš te naučiti. Jaj, sabu sranje. To je što izbrdo pazi. Da. Plači ja. A di mi? Učija Radnera ovo. Nema pive, moraš piti to. Ne. Svi imaju nas, odmah da si otišla po vrate po javu. Odmah. Ti nemoj snimat. Tata, tvoj, tebi, da, sve ti da. Vidi po javu po tate, vidiš kako tata sve živo da opušta. Krasan jedan tata, jel' ova? Krasan jedan tata. Toliko je krasan, nemoj mi zakrio s gemištom iza drveća. Bravo, Una, pozdrav. Ajde. Stani, s oba dvije noge. Oba dvije noge gore. Je se zasrala, je? Pa vozi se, ajde, vozi se, vozi se. Ajde ti gore, ajde gore. Druga noga. Druga noga. To je nova generacija. Jedna noga na... Jedna noga tu, jedna tu. Tako. Ajde! Šta ti dijete ja? Ne, samo pri uvaru. I
isto. Zito, nemoj. Sad to neću, ovo je kao. Gledaj, hladno, sve ne. Samo jedna vlaka. Kiša, kiša. Kiša, da, da. Gotovo, a? Daj. Pa evo, gledaj. Ne mogu ti dati to. Malo si preblizu. Da. A, da. Gdje je brat? Gdje je brat? Da. Pa ti si tu, a gdje je brat? Traži brata, ajde, nađi brata. Gdje ti je ba? Čekaj, ti to Petar sad meni malo živčeke treniraš, ha? Jel'e? Tito! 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 Pa šta je ošto? A joj, šta je? Gdje je ona? Sam ti, odmah se uplahirio. Sam ti nju pitaj, Štefanac. Pa što sve reći. Šta je to znači? Da ljudi, da sam da je problema. E, kuma ne da ti je smotana, negdje je smotana. Ne možeš ti biti čica sa mamom. Hrvoj, zake mi ne puštate ovo? Aj, ne mreći, puštiš jedno Božja čovječe, kad si mi krivu stvar naručila.
Društvo, Bog! Bog! Bog, Bog! Čije je auto, čija je Honda? Ajmo, Una. Honda, uzbrije. Prvo je! Una! Mići Hondu! Jupi! Udes! Hoćemo snimiti to odmah sada. Ne. Gurni ga samo. Nije mislio da ga pališ. Nema proba, evo meni telefon. Čita reme upaljeno. Pa ja isto neću. U čemu je problem? Kaži. Kad bi ja tebi sad počela... Molim te, nije dosta ovih 40 minuta kojih još imam, jel? Koliko još imaš kamer na kazeti? 34. Pala mi je na 8 minuta. Ja ti ga sve.